Dobrodošli u treću epizodu Kviza Dužnik. Naš današnji takmičar je Goran Masni. Dobar dan, Gorane. Ćao, čao. Kažite nam čime se bavite i odakle vam moj broj da me zovete u 4 ujutru i pretite ako vas ne dovedemo u emisiju. I ja sam vozač autobusa, najčešće gradske linije, ali odem i među gradske ako se zamislim ili popijem malo više tog dana. A hobi mi je tuča po kafanama, ali ne ovim fancy gde svi stoje i igraju, nego one starinske. Lakše je pogoditi nekoga dok sedi. A jel pijete na poslu dok vozite? Pa samo pivo dok vozim, rakiju isključivo kad zastanem na stanici. Ne bih u toku vožnje nikad, naravno. Fenomenalno. Ajde da pređemo na kviz pitanja, mi mrzi trenutno da razgovaram sa vama o životu. Prvo pitanje za 500 dinara glasi. Glavni grad Eritreje je Dakar, Monrovia, Lilongwe ili Asmara? Što ovako jezivo prvo pitanje? Rekli su mi iz reže da ste im toliko odvratni da će vas pitati pitanja obrnutim redom. Prvo neka teža. Okej, to su samo meni rekli, nije trebalo da prenosim naglas, izvinjavam se. Možda da ispričam neki vic da ih ho raspoložim? Nemojte, Gore, ne molim vas. Kako se zove vepar sa tri noge? Kako? Nepar. Gorane, sad vas psuju iz reže i kažu da slobodno prenesem sve, ali neću. Molim vas, odgovorite na prvo pitanje. Okej, mislim da je odgovor pod D. Tako je, dugujem vam prvih 500 dinara. Ajmo odmah na drugo pitanje pre nego što se setite još glupih viceva. Imam još jedan vic. Kako se zove lav bez grive? Kako? Čelav. Ne, a? Okej. Pitanje za 1000 dinara glasi. Kako se prevodi latinska izreka? Mens sana in corpore sano. Muškarci sanjaju o velikim korporacijama, ko rano rani smeta drugim ukućenima, u zdravom telu zdrav duh, ili vuk dlaku menja, a crvenka pobrije noge. Ne znam inače latinski, ali ovo znam da je pod C, jer to je moj moto. Imam čak tu izreku istetovirano na butini, ali se ne vidi lepo jer mi stomak visi preko tog dela. To je čist horor, Gorene, ali odgovor je tačan. Dugujem vam hiljadarku. Jel imate vi neke planove sa osvojenom sumom? Imam, pošto volim glupe i kratke viceve, neka publika piše takve viceve u komentaru i čiji mi se najviše svidi i vi njemu uplatite. Ako osvojim više, deo ide i meni, pošto štedim za liposukciju. A što samo ne odete na dijetu? Ne želim da patim. Naš dek iz režije je već došao do ovog dela studija da vas izbaci zbog onog vica, ali sad kad je čuo da delite neke pare, ostavit će vas. Prelazimo na pitanje za 2000 dinara. Ko je bio prvi čovek na mesecu? Harry Potter, Neil Armstrong, Yuri Gagarin ili Haris Džinović? Ma niko nije bio, to sve lažu. Zašto nema zvezda na slici, viori se zastava, a nismo se vratili tamo 55 godina. Gorane, pitat ćete Dekija iz režije dok vas bude mlatio posle snimanja, on je završio astrofiziku. A meni samo dajte odgovor neki, počinje da mi se piše jako, a vi ste se zapričali. Okej. Neil Armstrong kaže da je bio, to je moj odgovor. Odlično, Gorane, 2000 dinara dugujem pratiocima. Tek sam te neki dan isplatio dugovanje od prošle emisije. Hvala gledalcima za strpljenje. Budžet cijela emisija ne pokriva ni pljeskavicu koju ću sažvaćem nakon snimanja večeras. Idemo na prvu zagarantovanu sumu. Ko je kompozitor 9. simfonije? Cobi, Željko Joksimović, Mozart ili Beethoven? Je to ono? Jeste, jeste. Dobro. To je ovaj Batman, put D. Ček, zvoni mi moj Xiaomi. Simaju me drugari jer znaju da sam ovde pa da ispadnem seljak. Tačan odgovor ste dali, a deki iz režije će da vas natera da progutate telefon posle zbog upaljenog zvona. Imate zagarantovanu sumu, a sledeće pitanje glasi. Koje je najdublje jezero na svetu? Kaspijsko more, Bajkalsko jezero, Viktorijino jezero ili jezero Matano? Ja mislim da je ovo Kaspijsko more jer je toliko veliko da je to katastrofica. To je moj konačan. Goran, imali ste tri vrste pomoći da iskoristite, niste to uradili i prošli ste kao i svi vaši vicevi. Kratko i bedno. Ovo je pogrešan odgovor. Kaspijsko jezero jeste najveće po površini, ali najdublje je Bajkalsko. Jel imate nešto da nam kažete za kraj? Imam. Kako se zove brat od zebre? Kako? Tebra. A izađi napolje.